Delo je neverovatno za 21. vek i evropsko društvo kojim težimo, ali ima indicija da novinari u Srbiji danas neko prati. Zašto se novinari dele na naše i njihove i kada će biti smenjeni oni koji vole novinarke koje kleče, razgovaramo sa Vukašinom Obradovićem, predsednikom Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Gospodine Obradoviću, dobrodošli. Kako ste stigli do studija? Da li vas je neko pratio? Pa nisam siguran, ja se nadam da nije i hoću da verujem zapravo da me niko ne prati i ne prisluškuje, jer želim da zaista mislim da je Srbija jedna civilizovana država u kojoj se ne ruše i ne podaštavaju osnovna građanska prava. Međutim, da budem iskren, nisam potpuno siguran posle svega ovog što se dešavalo u poslednje vreme. Zaista došlo vreme da moramo da se osvrćemo iza sebe, da gledamo u retrovizor češće nego što je potrebno. Pa očigledno da barem o tome treba da razmišljamo, jer sve ono što se dešavalo u poslednje vreme, ne samo meni lično i oko ove krivične prijave, već podsjetit ću vas i pre toga na slučajeve Ivana Ninića ili Slaviše Lekića koji je prijavljivao praćenje, pa onda napada na Miroslavu Milenović, mislim da bi bilo jako dobro da se ova poslednja afera, koja je pokrenuta prijavom policajca protiv ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića i njegove najbliže saradnice, dovede do kraja. Ne samo zbog toga što bi neko eventualno bio odgovoran ili zbog nekakvog lova na veštice, nego više zbog tog osjećaja svih nas da budemo uvereni, da znamo da smo bezbedni, da živimo u jednim civilizovanim okolnostima i da ja mogu kao novinar svoj posao da obavljam bez straha da me neko sluša, prati ili eventualno preduzima neke druge nezakonite mere. Podneli ste krivičnu prijavu, to ste i pomenuli, protiv ministra policije Nebojše Stefanovića, zbog sumnje da vas neko prati. Otkud takva sumnja? Pa, da vas samo ispravim, mi ćemo tek posle kontrole koju je, kako je navedeno, izvršiti zaštitnik građana o celom ovom slučaju u Ministarstvu unutrašnjih poslova, odlučiti da li ću podneti krivičnu prijavu protiv ministra Stefanovića ili ne. Zaštitnik građana je posle izjave Nebojše Stefanovića u drugom dnevniku RTS-a, gde je najavio neke poteze jedne novinarke, kako je rekao, i jednog predstavnika udruženja, procenio da je potrebno da on proveri kako je ministar došao do tih saznanja i koliko ja znam, ta provera je u toku. U zavisnosti od toga šta zaštitnik građana bude pronašao tokom kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova, zavisit će i moja odluka da li ću podneti krivičnu prijavu. Mislim da je jako važno što se zaštitnik građana uključio u celu ovu situaciju, jer jednostavno to je institucija u koju većina građana u Srbiji ima poverenje, i ja lično, i ja zaista sa znatiželjom očekujem šta će zaštitnik građana utvrditi u toj kontroli. Kako da shvatimo taj potez ministra i njegovo to istupanje u dnevniku? Da li je to neki strah što će u javnosti izaći nešto što je rađeno u ministarstvu, u BIA ili u policiji uopšte, što je bilo, da kažemo, nezakonito, ili je to neka panika? Pa ja mislim da tu ima od svega pomalo onog što ste vi nabrojali. Prvo, potpuno je neverovatno da ministar Stefanović izađe sa jednom takvom izjavom koja je pre svega neodgovorna zbog toga što je
teško zamisliti da neko ko se nalazi na tako visokoj funkciji dođe u centralnu informativnu emisiju i kaže neka novinarka, neki predstavnik uradit će to i to, a onda se ispostavi kada se pita za izvor, odakle mu saznanje za tako nešto, on pošalje službenika iz MUP-a koji je to saznao od nekog novinara. Dakle, to govori o jednoj šizofrenoj situaciji, ne samo, rekao bih, u MUP-u, nego u celom društvu. Ja zaista ne mogu da ulazim u motive gospodina Stefanovića, zašto je on to izjavio, ali ja moram zaista da kažem da se ja posle te njegove izjave osjećam zaista nebezbedno i imam pravo na sumnju da pitam zapravo kako je ministar Stefanović uspeo da sazna nešto što se dešavalo maltene istog dana. Dakle, to je ono što je najvažnije u celoj priči. I ne samo, mislim da, izvinjavam se, ovo nije moje lično pitanje, ovo nije pitanje koje se tiče samo mene. Dakle, ovo je pitanje koje se tiče uopšte novinarske profesije, pa i građana Srbije. Ako je zaista postoji mogućnost da vas danas neko u Srbiji ilegalno prisluškuje ili prati, to je ozbiljan razlog za brigu svakoga ko živi u Srbiji. A takve sumnje su donekle dokumentovane u papirima koje ste vi dobili od izvesnog službenika MUP-a, kako ste rekli, na konferenciji za medije, a koje se tiču koleginice naše iz Beograda, koje je praćena, je li tako? Da. Šta konkretno tu piše i kakav je taj njen slučaj u kratkim crtama? Pa, radi se o prijavi službenika Ministarstva unutrašnjih poslova u kome on zapravo iznosi niz veoma teških optužbi na račun jednog odeljenja koje radi pri kabinetu ministra unutrašnjih poslova. Navodno u tom odeljenju rade ljudi koji se bave praćenjem i prisluškivanjem raznih osoba i ono što je nas zapravo zabrinulo, on je ponudio navodni dokaz o praćenju jedne naše koleginice. Osim toga, u prijavi se navodi da su policajci, službenici tog odeljenja, uništavali hard diskove sa podacima, ne znam kakvim, i to je nešto što ostaje, oni su podneli krivičnu prijavu, mi očekujemo da tužilaštvo proverite sve te navode, vidjet ćemo šta će se dešavati. Ja moram da kažem da zapravo bih bio srećan ako bi tužilaštvo, ali argumentovano, odbacilo navode iz krivične prijave, jer bi to značilo da zaista imamo odgovornu vlast i da imamo Ministarstvo unutrašnjih poslova koje ne krši zakon, ali ukoliko se ispostavi da je deo navoda ili da je cela krivična prijava tačna, to će biti ozbiljan signal da u ovom društvu je došlo do tektonskih poremećaja i da moraju da se preduzimaju mere kako bi se građani zaštitili od nečije samovolje. Slažem se, samo da zbog gledalaca razjasnimo, praćenje uz određenu proceduru koja se ispoštuje uz odluku suda i tako dalje je dozvoljeno na neki način. U ovom slučaju toga nema. Ne, upravo je u tome suština. Ovo je odeljenje koje je bilo, kako se navodi u prijavi,
navodno van svih zakonskih, da tako kažem, ograničenja, i ono se bavilo potpuno nezakonitim i praćenjem i prisluškivanjem osoba. Dakle, postoji pravna procedura u ovoj državi u kojoj po nalogu suda određena osoba može da se prisluškuje ili prati, ali upravo je krivična prijava inicirana time što je po tvrdnjama policajca koji je potpisao tu krivičnu prijavu i po mom uverenju laičkom dokumentovao prilično dobro, bavila se nezakonitim praćenjem i prisluškivanjem osoba, među kojima i navedene novinarke za koju je priložen izveštaj o praćenju tog jednog dana kada su službenici tog odeljenja zapravo nju pratili od kuće do posla. Na konferenciju o kojoj smo malo pregovorili bio je i urednik Informera Dragan Jevučićević, koji je imao drugačije viđenje celog slučaja. On je govorio da taj policajac već podnosio neke slične krivične prijave koje su odbacivane i ukazivao na neke druge nelogičnosti u celoj priči. Kako vi to vidite i kako komentarišete? Pa mislim da Dragan Jevučićević pre svega je čovek koji je došao na konferenciju za medije s namerom, očiglednom namerom da jednostavno isprovocira i nas koji smo govorili i publiku, ostale kolege. Nije mu uspelo u tome, ali on ima jasan zadatak. Međutim, verovatno će i za vaše gledalce biti interesantno ono što je činjenica. Ako okrenete Informer iz decembra 2013. godine, vi ćete videti da je zapravo Dragan Jevučićević prvi pisao o postojanju tog famoznog odeljenja. Sada on tvrdi suprotno, da su to sve laži, da to odeljenje ne postoji, iako, kažem, postoje materijalni dokazi. On je čak imao i naslovnu stranu i spisak ljudi koji rade u tom odeljenju. Međutim, od Dragana Jevučićevića zapravo ne treba očekivati ništa drugo nego upravo ono što je radio i na konferenciji i nakon toga je na televiziji Pink i u Informeru, a to je pokušaj diskreditacije i mene lično i podnosioca prijave, jer to je zapravo ono čime se on i bavi sve ovo vreme. Opširna je tema, sigurno da ima još pitanja, ali pošto nam je ostalo još malo do kraja, u jeku dešavanja i, da kažem, te afere prisluškivanje, desio se dijalog između novinarke RTS-a i premijera Aleksandra Vučića, gde se govorilo o etiketiranju novinara. Šta nama kao društvu donose takve izjave, ovo su vaši, ovo su naši novinari, ovi su strani plaćenici, ovi nisu, kako to utiče na sve koje mi informišemo i na nas novinare? Pa mislim da je to vrlo jedan opasan stav koji se u poslednje vreme iskristalisao na srpskoj političkoj i medijskoj sceni. I ne promoviše ga samo Aleksandar Vučić, mada i on, ali jednostavno mi imamo kao u najgore doba 90-ih podelu novinare na naše i njihove, na patriote i izdajnike, i to je ono što zapravo stvara jednu vrlo, vrlo opasnu atmosferu u društvu. Dakle, ovde se više ne radi samo o profesionalnim pravima, ovde se radi, rekao bih, i o ugrožavanju bezbednosti, jer ako vi nekog proglašavate
za stranog plaćenika ili za nekog ko služi interesima stranih sila, vi ga hteli, ne hteli, targetirate i stavljate mu metu na leđa. Dakle, to je nešto što je vrlo, vrlo, vrlo opasno, što unosi, ja moram da priznam, strah među novinare. Međutim, ono što se dešava na drugoj strani sa protestima, novinari ne kleče i podršku koju ima taj protest ne samo u Beogradu, već i u mnogim gradovima Srbije, pa i gest koleginice Milice Jevtić tog dana kada je premijer Vučić reagovao, pokazuje, čini mi se, da se polako topi strah koji je prisutan kod novinara i mi ćemo nastaviti i sa protestima i pokušat ćemo da animiramo sve veći broj kolega da jednostavno probije tu barijeru straha i da se izbori da ova profesija ima tretman kakav ona zaslužuje. Ja se iskreno nadam da ćemo u tome uspeti, a ta moja nadanja su zapravo se oslanjaju na to što se sve veći broj naših kolega je jednostavno došao do tačke kada ne može više da trpi pritiske koji postaju svakodnevni i sve brutalniji. Pomenuli ste proteste koji su rezultat seksističke izjave, koji su nastali nakon seksističke izjave ministra Bratislava Gašića, koji još nije smenjen. Kada će biti smenjen i koliko ćemo još morati da protestujemo? Da li imate neke informacije? Pa mi nemamo, mi nažalost nemamo tu informaciju, ali odnos premijera Aleksandra Vučića prema ovoj temi, odnosno prema najavljenom smenjivanju ministra Gašića, pokazuje takođe način na koji se gleda u ovoj vlasti, ali i ranije na novinare. Dakle, mi imamo obećanje da će on biti smenjen, a kad, o tome će odlučiti premijer po sopstvenom nahođenju. Dakle, on svesno šalje nama poruku da njemu jednostavno to što se mi bunimo i protestujemo nije važno, već je jedino važno da on, da on pokaže svima nama da zapravo jedini odlučuje o tome kad će biti Gašić smenjen. Gašić je, međutim, samo metafora. Mi novinari moramo da postavimo pitanje, naravno, pitanje ostavke je veoma važno i mi ćemo na njemu insistirati do kraja, ali mi moramo da postavimo pitanje i plašim se, pitanje kako smo mi došli u situaciju da neko poput Gašića izrekne to našoj koleginici. Bez odgovora na to pitanje plašim se da sama ostavka neće imati efekat koji mi želimo da cela ova priča oko njega i situacije u kojoj je on izrekao zaista jednu primitivnu, seksističku besmislicu dobije epilog kakav mi želimo. Tražići odgovor na to pitanje, bojim se da ćemo morati još dugo da budemo na trgovima. Pa ja mislim da je važno, ja mislim da je važno da se pokrenuo taj nerv bunta kod novinara. Duh iz boce je pušten, novinari su dugo ćutali, ja ne znam koliko će trajati protesti, ali ja iskreno mislim da je ovo samo iskra koja će pokrenuti sve nas da dobro razmislimo pre svega o sopstvenom dostojanstvu i da razmislimo da li vredi i dalje ćutati i klečati ili ćemo da podignemo glas protiv jednog takvog sopstvenog statusa, makar i time što ćemo da protestujemo ili da postavljamo neugodno pitanje. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.